Danas, ljudi moji, kao što vidite po naslovu ovoga videa, kupujemo novi kamion. Vreme je da se oponovimo malo što se tiče kamiona, da prodamo onog starog Fiata i da uzmemo pravu mašinu. Ako više niste, obavezno palite like na ovaj video, proklikajte to crno dugme, subscribe i uključite notifikacije kako ne biste propustili niti jedan sljedeći klip. Tako da, ne dužim puno, idemo mi na novi klipenzi. Sponzor današnjih videa je MyStake. Svi još znate šta je MyStake. Ako ne zna, klikni link dole u deskripciji i registruj se. Prvih 50 vas koji se registruje putem ovog linka dole, dobijate 5 eura u igri Doors. Znači, u principu trebate da izaberete prava vrata, logično. E sad, kako to uraditi? Imate game risk ovdje dole i onda možete da stavite na low, medium ili high. High je znači najveći rizik, medium je malo manji i low je naravno najmanji rizik. Stavit ćemo za 5 eura i ajde da vidimo da li ćemo da pogodimo. Opa, pa evo dobijamo 9, ajmo još jednom da probamo da pronađemo, opa, 22 evrića sine, cash out, GG, znači od 5 eura napravili smo 22 za 5 sekundi, a vi dobijete također 5 eura do promo koda Havarija. Tako da ajmo sada da probamo na medium, ovo je da kažemo malo lakše, tako da ajde da probamo da izaberemo pravu, okej. Pogodili smo. I ajde da probamo na low, znači ovo vam je kao ono najlakše za pogoditi, evo pogodili smo. Ajmo tipa ovo, evo pogodili smo i to tako dalje, dalje ide. Znači, vrlo prosta igra, a kao što sam rekao, 50 vas dobija 5 eura, znači prvih 50 koji se registrujete. Tako da hvala MyStake-u na sponzorisanju ovoga videa, imate link u deskripciji i srećno familio! I evo nas ljudi, na Balkanskoj farmi, nastavljamo dalje, gdje smo stali u prošloj epizodi gdje smo kupili onu mlekaru, gdje ćemo krenuti polako sa proizvodnjom sira i svega i svačega, šta ti skačeš, razgibavaš se na ovo rano jutro, jeli? Pa mora malo, vidiš, jutarnja fiskultura. Jel da? To. Ne, baš će tebi fiskultura, čoveč. Kad budemo morali ovo da natovarimo, sada sve ovo da prodamo, čoveč. Koje more? Koje more? Sve ovo ljudi danas prodajemo, znači svu ovu unu. Gde nam je kamion, bre? Da odradimo posljednji posao sa njim, buraz. Šta si ti ovo nešto vodu sipao u cisternu? Pa životinjama sipao, to trebalo konjima, svinjama. Ma šta će im voda, bre? Ko je još čuo da konji piju vodu? Žive na vazduhu. Ajde, dođi vamo, pomagaj da utovarimo ovo sve. Trebamo, znači, ljudi, svu onu vunu da prodamo. Sada je trenutno, da kažemo, i najbolja cena. Sada i u aprilu, tako da iskoristit ćemo to da prodamo svu tu vunu. I onda imamo kupca za ovaj kamion za neki 50-60 hiljada i onda idemo u salon i idemo da kupimo, ljudi moji, novi kamion. Vidjet ćete uglavnom koji kamion je u pitanju, mislim ono vidjet ćete i na thumbnailu, ali jako lep kamiončić. Doduše mi ćemo da ga konfigurišemo kako mi budemo mogli, to je da kažemo jedna prednost kada kupujete novo, tako da to je brutalno. Iskonfigurisat ćemo kako mi budemo htjeli, koju god boju mi budemo htjeli, možda čak ne bi bilo loše da nam isto bude crvena, da nas posjeća na ovaj prvi. A, može. Ovaj Fiat je zaista jako dobar kamion, nema ono ništa loše oko njega, ali eto jednostavno želimo da modernizujemo malo farmu i malo novije kamione, novije mašine da imamo i tako to. I iz prostog razloga što nam se može, što imamo keša, što će nam trebati naravno i za duže puteve kasnije, kupit ćemo znači bolji kamion, noviji, da nas jednostavno bolje služi, da nemamo problema nekih upavih, jer s ovim kamionom smo imali onako malo problema, da kažemo, nekih gluposti ono, i skuplji su servisi i tako to za starije kamione, zato što sve ima manje i manje delova za njih, ali dobro, što se tiče ovog kamiona, zaista nas je lepo služio, ne mogu ono da kažem ništa loše, te male začkoljice nisu pravile neki veliki problem finansijski, tako da ono, ali svakako mislim da će dobro da služi sljedećem vlasniku ko što će nama da služi novi kamion. A samo se ja malo zeznuo ovu paletu, ali će da je vratimo. Zaveži ti i tu slobodno, evo i ovo. Ajde, ti hoćeš da me ubiješ s time, čoveče. Ma neću, boš sačuvaj. Ma neću. Baš si mi uverljivo zvučao. Ne bi ja to, omakla se paleta. A, promaklo, a? Pa promaklo, jebi ga promaklo. Juj, šta ga vune suncem ukalajsano. Kako ću ja ovo sada da uvedem tamo na pijac, znači džolo sa ranime? Ajde ti kreni sa ovom žetvom, brad. E, mogli smo. Kreni ti sa žetvom dok ja ovo prodajem, dok kupujem taj kamion i to sve, jel
treba da se pravi burazerče brašno i treba da se da konjima hasenzi. A ja ću da pokušam nekako s ove strane da uđem, kako ću, nemam pojma, će da vidimo. Valjda ima ovde neki put da možemo tu da prođemo, nadam se da ima. A ima ovaj zemljani put. Ništa, sad ćemo iskoristiti taj put pa ćemo da vidimo kako će to proći. Znači ovde ovako polako. Okej. Biće mi žao. Treba slama, treba nam valjda. Treba nam slama, da. Biće mi malo žao ljudi ovog kamiona, iskreno da vam budem, jako dobar kamion. I dobro nas je služio, baš. Zaista će mi ga biti malo žao, ali dobro. Dobro će da služi i sljedećem vlasniku. Op. Moramo sada ovdje pažljivo da prođemo. Znači prvo moramo u rekvers sa ovom prikolicom, kako bismo uspjeli da uđemo u ošte vamo. Ali ovo isto moramo pažljivo, jer nema baš puno mesta. Da li ćemo uspjeti? Op. Odlično, ajde, malo smo sada napravili mesta, ajde, da li ide ovo, ajde, dobra je, uspeli smo, sve se prodalo, 76.000, odlično, idemo samo da vratimo ovu prikolicu i da odvedemo kamion do šopa, dobro je, prošli smo ovdje bez problema, odlično, perfekto, ajde sad samo da vratimo ovu prikolicu, znači kuda ću prođemo, ide vamo između vinograda i voćnjaka, ne se mnogo da se zalećem, da se ne prevrnem ni ništa ovdje, ajde sad, treba vratiti ovo ovamo, neće to biti tako lako, ili možda hoće. Okej, zapravo je bilo prelagano, moramo malo u rekvrc, i sada malo napred, i to je to, bombona. Ništa, Đole, idem ja, brate, gore do šopa, idem da prodam ovo čudo i da uzem novi kamion. Ajde. Ostavite ljudi jedan like za našeg Fijata, jedan od boljih kamiona do sada u Balkanskoj farmi, zaista vrhunski kamion. Za ove pare za koje smo ga mi uzeli, mislim da bolje nismo mogli da kupimo. I evo nas, skoro smo tu, skrećemo ovde i ide u garažu. U garažice. Tu su mi rekli da ostavim, oni će malo još da ga srede za prodaju. Oplica bombona. Odlično. Vidimo se majstore, auf Wiedersehen. I ljudi, prodati kamionček, dobili smo pare, tako da idemo da kupimo novi. E sad. Dosta sam dugo razmišljao koji kamion da uzmem, ali na kraju je pao MAN TGX 2020. Obožavam ovaj kamion, mnogo je lep, ima mnogo nove tehnologije, jako mi sviđa kako izgleda. Tako da odlučio sam se za njega, a i on će dosta dugo da drži na cijeni, tako da možda ga u budućnosti prodamo i kupimo, ne znam, Mercedes Actros-a novog ili Scania R, ili vidjet ćemo, ne znam. Vidi, i ovo ima nalepnicu, ovo imam i ja na kolima. Ovo nemačka, ove nalepnice, brate, kao to je nešto, ne znam, ja, to 4 znači da može da ide svuda, valjda, tako nešto. Ništa, ajmo da vidimo. Šasija 4x2, možemo BDF 4x2 spoiler V1, to je za one kontejnjere. Možemo V2, V1, 6x2, ništa to nećemo. Mislim da ćemo da ostavimo 4x2, najobičniju za prikolice. E sada, engine setup, trenutno imamo motor od 440 konja, možemo od 500 konja, možemo od 540 i od 580. Mi ćemo uzeti, naravno, 580, lagano. Zatim, cabin color, znači boja kabine. To je ovo unutra, pretpostavljam, da. Znači, možemo grey, možemo dark, light grey, default. Pa nešto kontam ovaj dark da stavimo, a? Onako da bude crno nebo i to sve. Sada lamp bracket, ovo nemam pojma šta je. Aha, ovo je ovo gore, kao za one lampe, dobro. I možemo ovo sa lampama, cool. I možemo ovo sa ovim Michelinkom buraz. Ali ova mi sviđa, zato što je ovaj kao mat crna. A imamo i ovu verziju. Uj, ovo je jako cool. Sa ovim lampicama, aha. Iskreno, ova mi se baš jasno, mislim da ćemo ovo da ostavimo, baš mi se sviđa. A čekaj, ovo stavilo i ovo kao, a ne, to je bilo, nego sam se ja nešto istripao. Znači imamo i 3.5, brate, koliko ovo verzija ima, burazer, znači šta je ovo, verzija 4, kao crno, a? Da, mislim da ćemo ovo izgleda bomba. E sada, kako će da nam bude krevet, koje boje, da vidimo šta imamo od opcija. Joj, bože. Bože Petra, znači, katastrofa, ali stavit ćemo ovo. E sada, vazdušna sirena, da stavimo vazdušnu, pa ne treba nam, a? Ma, baš, mislim ono. A ružno mi izgleda ovako sa strane ove trube, brate, ono, baš ružno. Ne znam, pišite mi u komentarima da li želite, za sada nećemo staviti. Beacon light, znači, imamo
prednje ove flešare. Možemo halogene gore da stavimo. I halogen i prednje flešare. Može. A možemo i LED rotacije sa prednjim flešarima. A možemo i bele. What the fuck, druže? Nikad nisam vidio bele rotacije, brat. Sti vidio kad bele, a? Pa jesam, ali... Bele rotacije. Na kamionu nikada nisam vidio, znači nikada. Pa bijelo stoji, ali blinka je žuto. Aha, to misliš? Da. Pa dobro, to je moguće, da. Mislim, mesne svi stoje da su kao bijeli, a ostali blinka je žuto. Pa to ću sad da stavim, ono, mislim da će baš dobro da izgleda. I ove prednje flešere. Steel arc cover. Šta je ovo, druže? Aha, okej, dobro, to može. Interior lighting. White, blue, dark blue, yellow, red. Mogli bismo crveno. Pa ukoliko tu ima da se namešta, druže. Chrome, led, white. Šta je ovo, brate? Aha, može kao da svetli, seraš. Ma, brate, nećemo da svetli, brate, nismo seljačine. Šta je ovo popi, brate? What the fuck je ovo? Šta? Nećemo ovo. Indikator, static dynamic. Šta je ovo, druže? To kao oni žmigavci, dinamični oni. Aha. Da. Bull bar, brate, šta je? Bull bar, aha, ovo ovde. Okej. Brate, iskreno drkalica, brate, sviđa mi se. Interior decoration, šta je ovo? Poljska zastava, neka hvala. Nemačka, neka hvala. Nećemo ništa, idemo dalje. Angel Morts, šta je ovo, druže? Angel Morts. Kako su ovo gluposti, brate? A, Angles Morts. Zašto ovdje piše Angel, brate? Kao Angel, brate. What the fuck? Low bar, side bar. Gle. Kakav zek se, druže. Led white. Buraz. Bomba. Warning signs in front. Gde su, brate? Rear V1. Druže, ja ne vidim, znači, ništa. Gde to piše, brate? Nećemo to da stavimo, ne vidim. GPS nećemo. Boju ćemo da stavimo neku crvenu, brate. Ali ajmo da vidimo neku tamniju ovako. Uf. Zex. Možemo i to da mijenjamo. To ćemo da stavimo u crnu, brate. Ali onako neka crna. Ili možda kao hrom. Ne, kao hrom, ne. Možda rozi. Brate, na šta ova liči, jao. Ova plava nije loša, brate. Ali aj, stavit ćemo u crnu. Design color, ajde stavimo bijelu da vidimo. Ne, čak i ne izgleda loše, brate. Onako malo čudno, ali lepo izgleda. Ajde imamo tamno crvenu. I onda da stavimo ovako malo manje tamno crvenu. Ne, ova definitivno ne. Ovo crna je, brate, Zex. Znači, Zex. Ali htio bih da uradim... u dve različite boje. Znači sve ovako crno. Grill, da. Rim, color, sve. Sve to u crno. Pa izgleda dobro i ovako. Ajde, sad ćemo ovako da ostavimo, pa ćemo imamo, možda ćemo u budućnosti da menjamo. 141.000. Mijelina, mnogo mi se sviđa. Automatic, znači džiđarica, druže. Ajmo da vidimo. Bam! Vidi ga. Vidi ga, mali, kako izgleda, to jest mali, malo veći, druž. Ajmo dođemo unutra. Ljudi moji, šta je ovo, brati? Imamo i unutra svetla, ovo crveno, ne, seri, brat. Bomba. Ajde da ga uključimo. Okej. Aha, te ste pošli, sarmu probali niste. Gledaj ti grdosije ove nenormalne. Ovo je ljudi već kamion, znači. Mislim i ono je bilo, ali ovo je već druga čapri. Druga čapri, brad. Glej ti, šta je ovo? Ajde uključimo svetla. Sve ovo svetli, ovo sa strane. Druže. Kakav zeks od kamiona je. Mnogo mi se sviđa, brad. Baš mi se sviđa. Mislim da mi je ovo jedan od najljepših kamiona, bukvalno. A jesi nabac ovo, čoveče. Direkt na put, ej. Nije mogo drugačije. Da bi uhvatio Delić, tačno da si ti sad prošli tragovi od točkova. Tu da je hvatao jedan mali rediće. Sada ga ostavim da bude jedna mrvica i da uhvatim jedno i drugo. A, dobro. Neka si.
Nika, nika si. A gde ćemo da ostavimo ovo čudo? Isto vamo, a? Ovo je isto mesto što da nas podseća. Brate, moramo nekako da nabavimo, brate, mili, neku garažu ovde. Znači, ne mogu ovako da gledamo ovu lepoticu ovde. Prosto, boli me duša, znaš? Vidi ti ovo grdosiju druže kako izgleda. Pišite mi familiju u komentarima da li vam se sviđa ovaj lepotan ovde. Mislim da nismo pogrešili, mislim da je zaista ono vrhčina od kamiona. Šta reći, pazite klasa kako tamo radi. A nema. Kako je sa tim kombajnom, a? Milina. Milinica, brat. Ljudi moji. Da, by the way, sklonio sam, znači, ono svetlo dole. Zaista jeste bilo seljački, tako da ono, sklonili smo. Nema više toga, eto, čisto da znate. Možeš ti to odmah i da nosiš tamo u mlinu. Koliko ima, a? Koliko ima, dve tone samo. Dobro, će da odnesemo. Tako da komotno staje i ona druga njiva, je čak i ona tamo. Verovatno. Super. Sad ćemo mi ovo, ljudi, da odnesemo do našeg mlina. Imamo 12,5 tona. Op, to je to. Ništa, idemo znači leđare do našeg mlina, istovarimo ovaj zob, znači to će nam biti isto toliko otprilike i brašna, malo manje, ili se od, ili malo više, mislim da se od zoba dobija više brašna nego što staviš. Ne, nije, ne verujem, nema smisla, čekaj da vidim. Da, znači od 150 zoba dobiješ 188 brašna, lol, aj dobro. Molim. Pomislimo ekstra, nećemo da se žalimo. Nećemo da se žalimo. O, imamo nešto tu malo brašna. Nice. Znači, ovo ljudi ostavljamo. Op. Ajde još malo napred, još malo. Cepi ga, Miško. Dobre, znači, taman. Da je bolje, ne bi valjalo. Op. Gledaj, ovo je, znači, bombona. Pozdrav, majstore. Ajmo sada polako da skrenemo ovdje ili imamo mjesta. Imamo. Odlično je, pa god. Ništa, roknuli smo taj zobicen u mlin. Nek se pravi, brate, brašno. Samo nek se šljaka i onda poslije to ide u lebac. Treba se i od ovog vinograda ovo skinuti, ove gluposti. Ali nešto, ne mislim da će taj vinograd da sklonim, brate, znaš? I da ćemo da prodamo ono, brate, za vinograd. Šta mi mislite? Ajde, pišite mi u komentarima šta mi mislite o tome, zašto ono, ne dobijamo nešto puno tog grožđa, baš sam se razočarao. A mnogo posla ima oko toga, baš mnogo drndanja za malo zarade. Mislim da ću da prodam sve ono što se tiče vinograda, sve. I traktorčić, znači, apsolutno sve. Dobro, traktorčić možemo i da ostavimo ono za kao voćnjak i to, ali vinograd se ne isplati nikako. Tako da mislim da ćemo da prodamo sve ono, relativno je da kažemo ovo. I vidjet ćemo. Šta ćemo onda nešto tamo da stavimo, možda ostavimo livadu, možda napravimo neku garažu za kamione, možda kuću neku, nešto, vidjet ćemo, brate. Pa dobro, mislim, možemo vidjeti, ali mislim, doduše, ajde, nemamo mi nešto pretjerano grožđa, ali zaista sam ne dobio ništa. Ma da, brate, mnogo loše. Znači, da bi dobio nešto, znači mi treba da stavimo jedno 15 njiva. A moramo na svim ovim našim njivama da stavimo grožđe, druže. Ali ti pokupi, ajde ti pokupi sve to, brate. Pogledam, ljudi moji. To je bilo to što se tiče ovoga videa. Pišite mi dole u komentarima vaše utiske o kamionu. Ako već niste, lajkenzi, šerenzi, subscriberzi i notifications, sve te gluposti. Možete da se joinete i na moj Discord, imate link u deskripciji. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Ajde, pozdrav!